Hej ljudi, danas ćemo igrati Dart 69, pa krenimo. Ajde, što ti je sada? Zašto uvijek mi vole slati reklame. Znači, ja sam januari 10 i krenut ćemo od njega. Hajde. Nismo uspjeli. Zašto? Ne. Zašto? Zašto? Ne! Zašto me ne ide ovaj? Zašto? Uvijek zadnja. Malo smo stavili ovdje muzike. To na televiziji mi je mala muzika. Ako smeta drugi put nećemo stavljati. Zašto 3 spalim? Zašto? Što me ova igrica ne voli. Dobar. Što je sada? Hajde, valjda, ljudi, neće vam smetati. To je samo još 4 sekunde. Evo ga. Tu da reklamiraju. Ali neće im nikad ništa. Vidite vi ovo. Zašto? Ali nakon zašto 3 spališ? Hajde. Ne! Što se ovo događa? Ne, ovu igru ne mogu igrati. Stanite to bar. Još. To! Yes. Dobro. Idemo na januari 11. Yeah. Zašto? To. Ajde, moramo dobiti. Šta je ovo?
Što tako faliva? Ne. Ne. Nemoj pored. Tu! Jes. Uspio sam. Znači danas ćemo pokušati... nisam iskrišen. Ja, bez veze, gubim na laganim levelima. Ja stvarno ne gubim, ja bez veze gubim na laganim levelima. A pucaj balonu. Ajde. Dobro to. A igra je dobro, ali ne znam baš. Nije da sam nove igrice. Dobar. Zašto? Znači, samo da vidimo kući. Znači 14. januari. Januari, februari. Januari, februari. Dobro, March, April. Znači, mi smo došli tek do prvog levela na 14. Ajmo pokušati to proći. I onda nam je bolje video. Znači, 14. nivo. Dobro. I ne ulazi ipak. Kroz lupu mi daj, ajde. Dobar, brate. Nemoj mi tako. Ne, stvarno ne mogu. Ovo ne mogu prići. Pokušao ću, trudit ću se, ali... Evo ga, još nekoliko, možda i manje od 2 minute ću. Ako ne uspijem, stvarno se predajem, igrica je preteška. Ništa. Ajde, kad dođem do nekog većeg levela, znači, ja sam sada Januari 14, kad dođem barem do februari 1. Ako to uspijem, ili evo ga, znači, do sljedećeg klipa za nekoliko klipova drugih, znači, pokušat ću doći do 25. levela. Ili do
znači ili 21, 22 ili 25, eto tako neka bude. I kad to priđem, onda ću snimiti klip o tome, a to ako treba traće i možda jedan dan, možda sljedeći klip to već bude, ali ne vjerujem. Pokušat ću, znači, igrica je stvarno jako teška. Pokušat ću i to je bilo to što se kaže ovoga klipa. Stavite like, share i komentar, također subscribe-ajte na ovaj kanal. Ako niste, pogledajte prošli klip. Ćao!